Dobar dan, pečenjada Stopanje 2018. Nebojša, danas bila je šarenica. Bila je šarenica, ali niko i Stopanje nije imao. Sve su ljudi sa strane došli da pričaju kako je Stopanje. Oni ne znaju Stopanje ništa, ti ljudi što su pričali. A to je sve radio Gera. I onda će razgovaramo o tome. Imamo mi li borce u Stopanji? Imamo mi nekoga? Imamo mi borce. Imamo koji je bio predsednik vlade za vreme kralja. Imamo ministra poljoprivrede koji je bio. Imamo Stevana Lazarevića koji je prvi lupao zvona u Beogradu kad su starali Turci. To je bio dete siroče rođen u Stopanji. I to niko nije koga doveo da priča o tome. Evo imamo pravnuka koji je bio od 1914. do 1918. dobio Karađorđevu zvezdu zlatnu. Evo ga, Dejan će da kaže nešto. Da kaže Dejan sada. Danas je u Stopanji trebao da se kaže nešto i u Solunskom frontu. Moj deda je pre 100 godina bio proboj Solunskog fronta i nosilac Karađorđeve zvezde koju je osvojio na Solunu. I bio je na Cerskoj bitci. Sve bitke je prošlo, i albanskog oglotova, nikoga nije pomenuo. I na njegovi spomenici su stavili da košta pivo 200 dinara. Na takvog junaka su stavili cenu piva da košta 200 dinara. Sramota za Stopanje. Sramota. Nebojša, šta bi poručio još Stopanje? Pa ja bi poručio da se dovede Žika ponovo u Stopanju i samo da Stopancije pričaju. Sa strane ne treba niko. Jer on... Stopanjci ima dosta ljudi koji znaju šta se dešavalo u toj Stopanji. Stopanja nije malo mesto. Tu su četnici voz zapalili nemački. Tu su se odigravali razni... Događaj. U Stopanji. E, to je to. Pa šta? Ovi samo došli ovde da pokupe pare. Ti iz Trstenika, ti lopovi. To su lopovi. I to. Sada sam toliko možao. Za mene najtragičnije je bilo zbog čega je nosilac Karađorđeve zvezde nije prikazan danas u svom odelu i njegov unuk koji je došao. Deo, da li tebi žao zbog toga? Žao mi, kako mi nije žao. Dedu, da prikažu takvog borca kapetan prve klase. On je bio zemljoradnik, a dostigo je kapetan prve klase, to se vrlo retko dešava. I podigo sam mu spomen ploču i na tu spomen ploču Stopanje okačili su da košta piva 200 dinara. Na takvog junaka. Ja bi obavestio građane opštine Trstenik da će uskoro da bude ta spomen ploča otkrivena, da će đaci škole Stopanje da pevaju i bit će velika svečanost. Hvala vama. Da.